Drugar otvorio dušu, ekskluzivno za poznati portal. Ovih dana u Beloj kući je glavna tema buran odnos Jovana Cvjetića Cvelete i Anje Todorović. Ovaj ljubavni par se već danima svađa jer je Anja saznala od Anakonde da se Cvele dopisivao sa drugim devojkama i da je slao svoje neprimerene fotografije jednoj ženi iako je bio u vezi sa njom. Kontaktirali smo njihovog zajedničkog prijatelja Milana, koji je ekskluzivno za najpoznatiji portal u Srbiji otkrio kako je njihova veza izgledala pre realitija. Kako je izgledala Cveletova i Anjina veza pre realitija? Bila je napolju najnormalnija kao i svaka druga veza. Imali su i svađe kao što ih ima u svakoj vezi. Sve je isto kao što i unutra. Ne pretvaraju se. Koliko su bile burne te svađe. Juče je za crnim stolom pokrenu tema da je Cvele Anju stiskao za ruke, bio nasilan i da je lomio apartman. Nije, to je ona malo preuveličala. To je sama danas rekla. Također to je priznala i u krevetu kada su ležali. To je pričala jer je povređena zbog nekih stvari koje verovatno nisu bile rečene, a desile su se pre nje. Kako komentarišeš to što zadrugari govore da su njihove svađe iscenirane i da su sve dogovorili pre ulaska u reality? Nije istina. Nisu se oni ništa dogovarali pre realitija. Jednostavno, oboje znaju da buknu u nekim situacijama. Njega boli neistina koja se trenutno plasira, a nju ne znam. Znala je za bar 99% stvari koje su se desile. Da li to znači da se folira da je čula neke stvari po prvi put? Ne folira se, samo sluša osobe koje su u realitiju. Mi smo pričali sve troje pre realitije, bio sam svedok da je Anja čula to. Možda nije znala za neke stvari, ali za tu situaciju je znala sigurno. Znala je za situaciju kada je slao fotografije drugoj ženi? Ne, ni ja ne znam da je slao. Koliko znam, to su one fotografije koje je imao na Instagramu. On i dalje ima te slike na svom profilu, nije ih nikome slao. Znala je za to i za ta dopisivanja. Da li je Cveli ranije imao kontakt sa starim ženama? Ne, nema ništa od one priče oko plaćanja. Šta možeš da kažeš o skandalu za odrasli snimke iz apartmana? Plasirala se priča da se na snimku nalazi Anja, pa je Cvele demantovao to. Nije Anja na snimku, nema ni tetovažu, ta devojka. Nisam gledao snimak, ali znam da nije Anja na njemu, možda čak nije ni Cvele. Da li su njih dvoje bili skloni prevarama pre realitija? Ne, nisu radili takve stvari jedno drugo. Postoji priča da se Anja dopisivala sa Adamom Đuganijim i da je trebalo da se vide, iako je ona uplovila u vezu sa Cveletom. Anja je bila sa Adamom u vezi. Moguće je da su se čuli par puta, ali vjerovatno nisu ništa imali. Da li Cvele upućen u taj njen odnos sa Adamom? Mislim da nije kompletno. Znam da su imali nešto, ali Anja tvrdi da su se samo poljubili. Kako je Anjina porodica reagovala na Cvelet? Sad ovim situacijama su baš protiv svega, kao i njegovi. Ne podržavaju ih. Kažu da treba da puste jedno drugo i da krenu dalje, pošto ovo očigledno nikuda ne vodi. A pre reality u kakvim odnosima su bili? Nisu se svađali, imali su mali problem sa Anjinim tatom. Kada bi Anja dobila telefonski poziv sa porodicom, da li bi je direktno savjetovali da se skloni od njega? Da, verovatno bi. Juče sam pričao sa Anjinim tatom, tako da da. Šta je to njen otac zamerio Jovanu? Maltene se priča ista priča koja se pričala i napolju. Da li se zna da Cvele duguje nekome novac? On nikome ne duguje, pozajmio novac od banke, tačnije digao je kredit. Uzeo je od mene, ali ja to ne računam, mi smo drugari, tu smo da jednom drugom pomognemo. Da li možemo da očekujemo da će isplivati još neki skandal iz njihove veze? Pa možda će se desiti i neke stvari.